Od svoje druge godine ima neizmjernu ljubav prema harmonici. U Beču je jutra čekao sa Šabanom Šaulićem. Ne stidi se ničega što radi po veseljima, a svirao je sa mnogim muzičkim legendama. On je Borko Radivojević, a danas slušamo njegovu životnu priču. Od svoje druge godine mene zanima samo harmonika. Tako da nikad ništa drugo me nije ni zanimalo. Harmoniku volim od uvek i za uvek. Prvi i jedini Miodrag Mikica Lukić. Znači, kod njega sam učio, završio nižu muzičku školu u njegovoj klasi i narodnjak je krenuo kod njega i eto. Ja nikad nisam to radio zato što moram, prosto me atmosfera ponese. I dosta puta sam čitao na YouTube-u te neke čak i negativne komentare. S tim što, sa jedne strane, ja čak nikad to nisam ni krio. Postoji dosta mojih kolega koji to isto rade, ali kriju. Ne dozvoljavaju da to izađe na, ne znam, na mreže, na YouTube. Ali nekako mene ponese ta atmosfera, taj narod koji je tu, publika. Prosto, šta znam, dobro se osjećam koliko god to zvučalo ludo kad to uradim. Pa uvek mi je čudno kad, recimo, bude tuča na veselju. To mi je nekako ono, kako neko može da upropasti nešto što je lepo kad su svi veseli, svi pevaju, igraju, vesele se i neko se nađe pametan da hoće da se u tom trenutku tuče. Mislim, to je ono, to je možda, mislim, nije čudno, ali meni, recimo, to uvek ostane onako urezano u mozgu. Bilo je dosta tih veselja gde je bilo dosta bakšiša, je sad dosta puta to i izgleda na YouTube-u da je mnogo, a onda to bude neke druge kombinacije, da to i nije baš tako mnogo, baš cifre konkretno se ne sećam, ali je bilo je ozbiljnih cifara. Pa recimo svirao sam Odlazak u zatvor. Kao svaka druga proslava, znači nekom ko romsko veselje u pitanju, neko ko ide na odsluženje kazne, napravili su proslav, eto, kao nekad su bili ispraćaj u vojsku, ovo je bio ispraćaj u zatvor. Razvodne? Nisam. Pa, čuo sam da je bilo veselja koje su ljudi pravili povodom razvoda, tako da ja za sad nisam imao priliku, ali ne znači da neću. Mnogo učenika, mnogo dece iz celog sveta mi se javilo kad sam to krenuo da radim. Tako da, nekada bio je jedan, da tako kažem, zastoj u jednom vremenskom periodu gde je bilo glupo svirati harmoniku. Ja sam, recimo, imao neprijatnosti te vrste, ne zato što sviram harmoniku, nego zato što sviram narodnu muziku. Jer to je kao nešto, to je neka seljana nešto, bljaka. Ali mislim da mi, u zemlji u kojoj živimo, mi ne možemo da budemo Amerikanci, mi smo ipak Srbi. A to je naša tradicija i nekako sam se potrudio, i ja i naravno dosta mojih kolega koji sviraju isto to što, rade isto to što i ja, nekako smo vratili harmoniku tamo gde treba da joj bude mesto. Pa njega pamtim po mnogo čemu, dobrom. Šaban je bio izuzetno dobar i normalan, eto da tako kažem, čovek. Dosta puta sam radio sa njim i eto, ostaće taj koncert u areni. Ja inače nisam muzičar koji je sa svojim orkestrom radio koncerte i to nekako nismo bili. Nekako nam na putu nije bilo to, ali takav poziv nisam mogao da odbijem, tako da je to svakako u karijeri jedan ogroman počet. Imam jednom prilikom u Beču, posle svirke, ostali smo nešto da sedimo dugo i sad onako jedan po jedan kolega odlazi da spava, umoran, a ja sam onako bio mlađi i zanimali su me te priče. Šaban je bio pun zanimljivih priča, događaja. I ostalo mi je u sećanju da
su vlasnici restorana gde smo radili negde oko pola šest ujutru došli i objasnili nam gde da ostavimo ključ kad kao završimo, jer su čak i oni otišli i ostali smo samo ja i Ševa. Svaki dobar pevač koji ima šta da pokaže, može to da uradi onda kad iza sebe ima pravi orkestar. Tako da, ako sam i nekom pomogao, drago mi je jer to znači da je orkestar dobro. Pa sad ne znam kako bih to objasnio, imam neko svoje lično mišljenje o tome. Ja ne volim da kad bilo šta snimamo, nisam nekako za to da se to prepravlja, sređuje, presvirava. Svaki projekat koji sam radio je uživo i samo uživo. To su sad neki novi pravci, naravno poštujem to, neko ko može da napuni arenu sa tom muzikom, znači da je to uspešno sad na ovakav i onakav način, da li je to muzički ili je možda zbog samog ponašanja, zbog tekstova, ali ne može da se ospori uspeh toga. Ja lično to ne slušam, ali eto recimo moja deca, oni slušaju. Ja mislim da mi imamo mnogo mladih ljudi koji mogu da budu baš to što si nabrojio, to što su bili ti pevači. Ali je nekako sad, mislim da ljudi samo, ne u muzici, nego generalno u svemu nekako pokušavaju da žive lakše, bez truda. Pa imamo mi dosta tih vokala, recimo Darko Lazić, Uroš Živković, Neša Manojlović, Dimča, Aleksandra Bursać, Bilja Sučivanović, Andrejana Čekić, Bilja Marković. Znači, mi imamo mnogo dobrih pevača. Tijana Milentijević, Slađa Allegro, malo starija. Mnogo mi imamo dobrih pevača koji već jesu zvezde. Znači, u vreme kad je Cune Gojković bio to što je bio, to je bilo tako. Sad je ovako.